Đorđe David nam dolazi sa ogromnom školskom torbom, punom udžbenika tipa savrana dela Saše Popovića. Internet je sve obuzeo ko mikrofon Dačića i Dodika. Ma dok je Severine, za internet se gine. A Munja iz prikrajka gleda i kaže... I tata mi fine. Viš kakvi smo ti mi, za bolji mobilni signal, bosanska glava bre. Takmičari, ako vas nekad ujede za dušu, bar nek bude higijenski. Sale, Vučić najavljuje neko povećanje plata uskoro, jel to važi i za nas? Ništa, kako zdravlje? Mihoćko leto se baš odužilo. A u Grandu je još lepše s ovim Miljkovićevskim letom, jel? Po ovoj sceni cenim da je Suzana otišla na službeni put. Suzo, nije to što misliš, samo voli airbagove, sigurnost je najvažnija. Jeste. Ali posle sledi ukor razumnog starešine. Kazna 7 dana abstinencije od Jelene Karleuše. Ako podrazumeva samo ton, to i nije tako loše. Pazite se, voda i promaja ubijaju. A da je rakija, sunuli bi je u crevca dok kažeš Goran Šljivić Šljivke. Ali imao mi je ono što opija i bez eksiranja. E, jeca jača i od 50 gradi. Sale, jel dalje ide, dalje ide? I šta ti je ženska ljubomara? Dao bi o njoj glas na keca, ali je obučena u neprikladnu boju, vidiš. Jeco, preslači se, znaš da ni patkice ne idu na pink. U Saletovo i ime naših očiju, hvala Snežo na podršci. Dok se naši političari glože i pored nesuglasica, kod našeg žirija sve završava sa rukom u ruci. Mara Jela to koristi za neke opklade. Samo da se nisu kladili na manje od 16 golova po zvezdinoj utakmici u Ligi šampiona. A Viki je rešila da opasno parira Karleuši. Sa češćim ovakim dekolteom i Vučić bi bio neprimetan na TV-u. Viki, nestaj, molimo te! Ni Đorđe nije muta bre, uglavnom se muva oko jece. Pazi, doslovno je shvatio da treba da zameni Asu Lukasa. Lakše, Davide, ne treba da menjaš i Toškete. Ako ti to padne na pamet, će ti padne mrak na oči. To ti kažem bre. Davide, jesi li dobro? Molimo vas, hitno pozovite Nadu Macuru. Znači čika Boske da ga smiri uz jedan teški narodnjak. Lakše bi mu pale teške droge. Opa, pazi ovo. Eto, ja sam se odjednom iznervirao. I ja. Bosanac i Mara su onomad razmenili dosta teških reči. Skoro da je bilo i frke, ali ko se bije, taj se voli. Nata Bekvalac se sa tim ne bi složila. Ne znam za Maru, ali Eca, nadimak slatka mala mora da održava vre. Znači moj toalet papire. Pa ili da gaje patkice ili da im posluži protiv nasija. Baš znaš, sebi dodeliš kompliment, brate. Režijale, šta je ovo? Gde je slatka sanja kužeti? Neka, bolje ovo, od nje dijabetes dolazi brže nego palmine gluposti. Sale, umjesto što se zezečiš sa tom olovkom, bolje da napišeš neki roman, bre. Mogao bi da ga nazoveš Kako se kalio čelik, mislim rating. Ili još bolje, Pink suze jednog željka. Ja. ni crven kape nisu kao što su nekad bile. Ti nisi Julija, ti nisi Romeo. Noće si nešto gadno pojao. Mara je lek protiv svih boljki. Kad nema Vučića na TV-u, glavnu reč vodi Sale. I posle Aleksandra, Aleksandar. Sale, šta kažeš za izvoz pilećih nogica u Kinu? Od uvek je bio slab na te pileće nogice. Gde ste sakrili kolače? On ih samo spominje, a David ih i gajiva tu. Pi, daj broj telefona, pi. A u Sale, Đorđe te nadmašio u opštenarodnoj ribologiji. Šta reći? Ništa mog, brate. Ljudi noge polomiše zbog jeftinih pilića, a ovde bataci za džabe. Nek nam treba krče, samo da nam oči nisu gladne. Najbolje je ta kuže dijeta. Za glavu je tupe, a jastuk je za dušu. Jeste.
I posle neka neko kaže da nam jeca ne izgleda kao milion dolara. Uputstvo za plavuše, u bankomatu baciti karticu, a ne sebe. He, gde su pare, tu su odmah i direktori. Pa Maro, lepo je, el do prvog šopinga, kakve su cene, skinuće je do gole kože. Današnji čovek bi sve dao za pare, ali ima i vrednijih stvari. U ovom slučaju, dve vrednije stvari. Opsa! Sale, Sale, zašto su ti tako velike oči? Au, ako ovo gleda ministar financija Siniša, mali voda će mu poći na usta. E, da, zbog para, a zbog ovih bliznakinja bi brzo postao Siniša veliki. Anči, mrketi, napiši mu na čelo, prodajem mozak, made in Bosna. Nije puno prešao. Opa, nije valjda da je stigla povišica. Više sreće u sledećem izvlačenju. Ali tu je jeca da nam popravi prosek. Vidim, tebi nije stigla plata, sad će. Sa ovih dana hoće. Da se razumemo, sva ta lova sa jece ide u Saletov sef, tamo je sigurno. Ni rokeri nisu gadljivi na pare. Kako je brzo pokupio narodnjačke manire, vidim. Ti nemaš ta, odličan učenik. Ne pričaj sa njim, iskuliraj, iskuliraj, iskuliraj. Što bi reka Vlada Georgijev, tuga, vrate, tuga, kad se piva ne cuga. Oprezno, jelo! Ne, za brke! Sve mu diraj, samo brke nemoj. Vidiš, zbog toga već ne ujeda. Izgleda šašavo, ali ima talenta. Ja bi se zadržao samo kod tog izgleda šašavo. Jeco, pokaži mu kako se to radi. Ivre, treba sve ovo povatati je. Slažem se, kolega, treba povatati. Bravo, bosketrica! A kod jece uvek čista petica! I to kad nije u formi. Kako je lepo vidjeti ženu koja priča, a ne čuje se. To se zove žena savršena. Jeco, gde je ona lova? Gazda će da nam pošizi ko keba kraba je. Posle ovoga kurs dolara će skočiti ko potražnja pilećih nogica. Jecu za presenicu! Da vam pričam sad koliko se nerviram, bolje da vam ne pričam. Obećanje održano, stigo metro! Joj, i kontrolor na ulazu, nema zezanja, nema. I kod Saše Popovića rigorozna kontrola, ne sme da se prošvecuje neka pink šolja. Uozbiljimo se. Kako se to radi, čekaj? Sale, pokaži mu. Kratak čas gramatike. Alpo Zohiju Babiću. Đorđe je rešio da se maskira da ga rokeri ne prepoznaju. Alo, pre zbog tih peruški, da te Kemiš ne zameni sa Zoricom i razvuče koda lapuje. Stiže i naša Marija Šerifović. Nije više naša, vidi zastavu. Kad nema mrke, tu je i Vesna Milanović da pripomogne. Opa, ovo će Ana Brnabić obavezno staviti na repeat. Bojo, zapamti, od starijih uvek možeš nešto naučiti, naročito što se seksa tiče. Sale, kakva je to faca, bre? Kao da si video Dodika u operi. Ako Sale Popović ikad napusti estradu, sigurni smo da će otići u mesare. Jel tako, Sale? Sale! Sale! Kuku, Anči, ne pij vodu, obrukaćeš mrku je. Nekad pljuckala po seljani džiberanija, sad uživa u istoj. E, ajmo sad ono, malo slađa, malo zorka, malo mara i ostala petorka. Okej, okej, onda ćemo ono, doveo nam Sale vođa Davida Đorđa. 3000 za gospođu Đurišić. Palma, spavaš li mirno? Ajmo u red, rebalans budžeta, bato. Al pazite, molim vas, od sad vas plaćam po učinku 1000 dinđi po svađije. Bos danas nam je po običaju veseo. A onda je nastao nagli preokret. Nemoj, Maro, Černobila ti je.
Klingtone, sve ti je oprošteno. E, ajmo do Pančeva da udahnemo svežeg vazduha. Selfie manija je uhvatila i Maru, verovatno je bila u fazonu kad porastem bit ću Jelena Karleuša. Ali ako ovoliko porasteš imaćeš veliki teret na duši. I posle kažu lako je Saši Popoviću. De, lako i Vučić bi priznao. Tišina tamo. I izvinite, nismo mislili na ta priznavanja, ne? Bosanac, živa legenda, kralj, car, čovek, stena. Dobro, dosta je, Boske, daj 100 evra na zajam. Saša Popović, živa legenda, kralj, car, čovek, stena. Sale, ovaj, gde si što imaju? Opa, Anči donela jastog da glavu čuva. Ne, mislim da će čuvati ipak nešto za mrku. Ajmo, sport za zubi, gimnastika za desni i levi. A kad sediš pored Karleuše, možeš da zaličiš i na Nenada Okanovića. Davide, odbulji se. Ne mislimo da ustaneš. I posle žene tvrde da im veličina nije bitna. Pa vole tvrde, mislim vole da tvrde. Da tvrde. Al svi problemi se lako rešavaju konzumiranje malo jecomicina. E, poštujemo tvoj lik i dela, aj sad malo... Idi begaj. Eh, Snežo, da se malo mlađi i da nije burme ove. Zbog ovakvih pevačica imo bi prazne džepove. Alo, lovci na jelene, uživajte. Pa čik budi vegetarijanac. Sale, jesi dobro? A, ko nam je to ljubomoran? Vidiš, Đole, onaj tamo u crvenoj majici je Tito, bre, lično. He, on samo kaže Tito, Tito i mi to. Joj, mala, kako ti ono otvrkuješ divne ti matere. Ja bi tu svašta diro, pa nisam ja čula, jel? E, Bosana, slušaj iskusnijek, malo desnom, pa levom, pa onda hopa, cupa. Pitamo se kako razlikovati ženskog od muškog komarca. Pa ženke najviše grizu. Čoveč uvijek imao sreće sa ženkama. Ugašeno svetlo, direktoru se spava. Šta je s tobom? Pa znaš da ovi Aleksandri na funkciji nikad ne spavaju? A, da.